Dragi prijatelji automobilizma, za danas smo vam pripremili puno toga. Krećemo sa testom Novajlije na našem tržištu. Kineski Chang'an je stigao modelom Deepal S05. Provjerit ćemo da li je to što prija srpskom kupcu. Iza toga sledi priča o našem krstarenju u Maroku, od Marakeša preko Atlasa do Zagore i 52 dana do Timbuktua. A Miroslav donosi priču o otvaranju oldtimer sezone. Krećemo odmah i to ovim kineskim novitetom. Chang'an Deepal 07. Prvo ćemo zatvoriti krov. Zatim gasimo sva 4 žmigavca. Obratite pažnju gde se oni gase. Onda ćemo regulisati spojene retrovizore. Jedino što je manuelno u ovom automobilu je zapravo ovaj glavni vozački retrovizor. I možemo slobodno reći da je na naše tržište ovim Chang'anom stigao zapravo jedan digitalizovani uređaj na 4 točka. Neki dan ga gledam u poređenju s recimo Mazdom CX-30. Mogu vam kažem da je ovaj dizajn kako izgleda Chang'an Deepal S05 na neki način pa za jedno možda i pola veka ispred onog što se recimo sada vidi u Mazdi. Šta je posredi, nisam baš potpuno siguran da li se menja naš ukus, da li se menjamo mi ili je Mazda toliko zakasnila da promeni jedan od svojih najbitnijih modela. Teško će i ona preživeti novo doba automobilske industrije, a da se mi vratimo upravo ovom automobilu koji ih na neki način i ugrožava. Među poslednjim je brendovima koji je stigao iz Kine, dugačak je 4,6 metara, ima međuosovinsko rastojanje od 2,88 metara, što sugeriše se nalazimo u jednom vrlo prostranom kupe SUV hatchback modelu, evo tako da ga nazovem, a on još dodatno nosi i oznaku ne samo ono S05, nego i AVD Max. Dobro znamo da je oznaka AVD oznaka za pogon na sva 4 točka, a Max, verovatno da je u njemu maksimalna baterija. Što se te baterije tiče, mogla je biti i maksimalnija. Ona na raspolaganju nudi 68,8 kWh električne energije, koji pokreće 2 elektromotora. Na zadnjoj osovini je elektromotor od 200 kW, na prednjoj osovini je elektromotor od 120 kW, sve ukupno 320 kW ili u našim ciframa oko 430 konjskih snaga. I ono što bi moglo biti još značajnije, to je obratni moment ova dva električna motora koji je sve ukupno iznad 500 Nm. Zaista fascinantan podatak koji obećava ne samo ubrzanje, već i odličnu ekonomičnost. Ono što je za Chang'an specifično, to je da je njegov pretežni pogon na zadnjoj osovini, tih 200 kW, a da prednja osovina uskače u pomoć samo prilikom naglih ubrzanja, prilikom vožnje u sportskom modu i ono što je jako važno naglasiti, da sam kompjuter automobila reguliše učešće prednje osovine u vožnji u zavisnosti od stanja podloge. Ukoliko imamo klizavu podlogu, sneg ili sve ono gde je potrebna malo jača trakcija, ta prednja osovina će se mnogo češće priključivati pogonu automobila nego kada je to suvo i recimo kao danas kada se vozimo po suvom, toplom asfaltu. Ova silna snaga koja je na raspolaganju vozaču u Chang'anu S05 rezultira i ubrzanjem do stotke ono negde oko 6 sekundi. Automobil startuje stvarno kao metak, s tim što ima jednu malu zadršku koliko nije u sportskom režimu vožnje. Onaj prvi pritisak na papučicu gasa će biti prilično, da kažem, rezervisan sam automobil. Vjerojatno su to uradili iz čisto bezbednostnih razloga da svih tih 430 konjskih snaga ne bi slučajno aktivirali prilikom samog polaska sa mesta, evo kao sad ja recimo na semaforu, nagli pritisak na papučicu, uslovno rečeno gasa, može da izazove čudo, tako da je ostavljena ta psihološka sekunda da vozač još shvati da li on zaista želi da krene punom snagom ili će to malo modifikovati. Kada vozimo na otvorenom putu, naravno sa olikom snagom i sa pogonom na sva 4 točka nemamo nikakav problem što se tiče stabilnosti, nemamo nikakav problem što se tiče upravljivosti i ono što je jako važno naglasiti, to je da je ovaj automobil izuzetno stabilan.
baterije mu se nalaze u podu, dakle težište je pomereno prema dole, ima odlično ogibljenje i mogu da vam kažem slobodno da je ovo ogibljenje jedno od najboljih koje sam vozio u poslednje vreme u automobilskoj industriji. Prelazi preko ležećih policajaca, ovako kao šale, odlično podnosi udarne rupe, ali istovremeno je i vrlo čvrsto prilikom ulaska u oštriju krivinu. Ono gde mogu da napravim zamerku, to je na samu upravljivost volana, mogao biti upravljiviji ako gledamo sportske karakteristike automobila koji ima 430 konjskih snaga, ali ako gledamo karakteristike električnog automobila kojem sportska funkcija nije pretežna, onda je i ta upravljivost uslovno rečeno dobra i precizna, jedino što je ubitačno dosadno ukoliko naravno nismo u tom već pomenutom sportskom režimu vožnje, kada i sama vožnja dobija onu vozačku dinamiku. Sve je to u međuvremenu vrlo uglađeno, tiho, rekao sam udobno. Mesta na prednjim sedištima naravno ima u obilju, na zadnjim takođe, a imamo bogami i dva prtljažnika, jedan od 490 litara tamo gde i mesto prtljažniku, jel da, na zadnjem delu automobila, ali imamo i prednji prtljažnik umesto klasičnog motora. Ovde je sada prtljažnik od nekih 150 litara, tako da sve zajedno imamo debelo preko 500 litara zapremine prtljažnika, što znači da ovde možemo sasvim solidno i komfortno spakujemo jednu porodicu da krene na more sa svim onim rekvizitima koji danas života znače. Ono što je jako važno i što takođe život znači, imamo 2 mesta za punjenje mobilnih telefona, imamo nekoliko C utičnica, imamo klimatizaciju zadnje klupe, imamo klimatizaciju prednjeg dela koja je takođe oslonjena na ovaj displej, međutim tu su one osnovne komande klimatizacije izvučena na ovoj donjoj šini, da je tako nazovem, tako da se vrlo lako do nje dolazi. Primetili ste ispred mene, nemam instrument tablu, što se uklapa ono da nam je stigao digitalizovani uređaj na 4 točka. Umesto toga sve se dešava na ovom monitoru koji je vrlo pregledan i vrlo jednostavan. Brzina kretanja mi je stalno u vidnom polju. Chang'an Deepal S05 poseduje i perfektan head-up display. Ono što svakako možemo reći da je vrlo zanimljivo za ovaj automobil koji je težak nešto malo preko 2 tone i koji ima ovako sportske performanse i 2 snažna motora, je da je njegova potrošnja, pa mogu reći umerena. U gradu troši tu negdje između 15 i 16 kWh na 100 pređenih kilometara, što je logično jer nemamo veliko ubrzanja, dosta kočimo, ima savršen sistem rekuperacije, dakle proizvodnje električne energije, skočenja i usporavanja, što puni baterije, ali na otvorenom putu kada vozimo brzinama 120 do 130 km na sat, dakle kada krenemo na malo duže staze, ta potrošnja je negdje između 18 do 19 kWh na 100 pređenih kilometara. Kada to podelimo sa kapacitetom baterije od gotovo 70 kWh, dolazimo do toga da uz malo pažljiviju vožnju možemo da pređemo oko 400 km s jednim punjenjem baterije. Ono što je dobro kod ovog automobila, što se na DC jednosmernim punjačima baterija puni izuzetnom snagom. Mi smo evo u Novoj Pazovi došli sa gotovo praznom baterijom i uspeli smo da postignemo snagu punjenja od preko 160 kW, što znači da za nekih 20 do 25 minuta dok popijemo kafu, ovaj automobil može se napuni električnom energijom za daljih 300-320 km vožnje, što moramo priznati da je sada već u domenu, da kažem, realnih vozačkih očekivanja, onih koji su krenuli na duža putovanja. Iskreno rečeno, ovo je prvi električni automobil u kojem nisam imao strah od one autonomije, od range-a, jer jednostavno sam znao da na putu između Novog Sada i Beograda imam brzi punjač, da na putu recimo prema zapadu u Zagrebu imam brzi punjač, u Ljubljani imam brzi punjač, dakle na svakih 300-320 km zaustavit ću se i za 20 minuta imaću opet toliko kilometara na raspolaganju. To je zaista sada jedna olakšavajuća okolnost za sve one vozače koji razmišljaju upotrebljivosti električnog automobila, što je zaista, moramo priznati, još jedan argument koji ide u prilog elektrifikacije automobila, ali na ovaj način da imamo brze punjače, dobru infrastrukturu i naravno da imamo automobil koji sve to može da primi u sebe. A u celoj ovoj priči o tehnologiji imamo još jednu, pa mogu da kažem, prilično bitnu stvar, a to je što Chang'an Deepal S05 ima takozvanu V2L funkciju koja omogućava da baterija automobila bude zapravo akumulator za kućnu električnu energiju. Imamo čak 6 kW snage na raspolaganju koju možemo da povučemo u istom trenutku iz ovog automobila. Chang'an Deepal S05 može da vam bude rezerva električne energije za zlu ne trebalo,
a u nekim sretnim energetskim sistemima on može da bude i dobar biznis, jer možemo tu električnu energiju koju smo napunili na našim solarima ili koju smo napunili za vreme niske tarife električne energije, da je prodamo elektrodistributivnoj mreži kada joj je najpotrebnija po značajno skupljoj struji i na taj način da čak od električnog automobila napravimo i uslovno rečeno mali biznis koji će nam doneti veliku korist da se krećemo što jeftinije. Sad naravno ne može tu da prođe ni bez onih klasičnih kineskih bubica. Te bubice su izražene posebno kada je u pitanju nalaženje radio-stanica. Zapravo treba nam mnogo veća koncentracija da nađemo odgovarajuću radio-stanicu nego da rukovodimo bilo kojim drugim elementom ovog automobila. I ono što je možda još malo, ako da kažem, komplikovanije kod Chang'an Deepal S05 je činjenica da on nema dugme za startovanje. Jednostavno, momenta kad smo otključali automobil, on je spreman za polazak, dakle dovoljno ga prebacimo u drive i on već ide. Međutim, kad izađemo iz njega, ukoliko ga ne zaključamo odmah, on još uvek ima neke svoje priče, još uvek nešto on razgovara sam sa sobom, pušta neke zvuke, pa čak evo i ova krilca na masci za hladnjak se pomeraju gore dole kao da kaže halo, doviđenja ili ne znam ja šta. Jednostavno, kad god sam izašao iz njega, nisam znao da li se automobil zapravo isključio ili ne. Naravno, nakon svega ovako sada izloženog, ostaje još da vam kažem i cenu koja je vrlo bitan faktor za krajnju ocenu. Ovako napakovan Deepal S05 sa pogona na sva 4 točka i oznakom Max košta 37.000 eura, što je po meni izuzetno dobra cena za automobil koji pruža ovakve karakteristike, ovakvu udobnost, ovakvu ekonomičnost i na kraju krajeva jedan vrlo, ovako da kažem, interesantan stil. Slobodno mogu kažem da je u ovoj klasi električnih automobila Chang'an S05 ponudio i najviše od onog što sam do sada testirao i da je to sigurno u ovom trenutku najbolji električni automobil, opet ponavljam, u ovoj klasi koji se može kupiti u Srbiji. Eto, toliko i najkraće, onako potpuno otvorenog srca. Jer šta da radimo? Kinezi dolaze, izgleda da svi ostali moramo da se prilagođavamo njima, a ne oni nama i evropskoj autoindustriji. Živjeli! Nakon skoro 3000 pređenih kilometara kroz celu Evropu i forsiranja Gibraltara da bi stigli u Maroko, u etapi iza nas upoznali smo Atlantsku obalu i njene najvažnije destinacije. Gradove Tandžir, Asilah, Rabat. Kurs našeg kampera nadalje je zakucan na jugoistok Maroka. Jedna od najstresnijih vožnji za mene bila ta što smo krenuli u Marakeš, da se parkiramo u centar grada. To nam je bila stvarno jedna ambiciozna namera. Prvo što mesta za kampera nema, sve je pretrpano automobilima, biciklima, haotičan je saobraćaj. Drugo, tolika je buka, sve da ima mesta, apsolutno bi bilo previše stresno spavati u samom Marakešu, tako da smo otišli 10 kilometara dalje u zaista još jedan od onako jako dobro organizovanih kampova. Inače, baš što se tiče infrastrukture u kampovima, sve zavisi gde se kreće. U blizini većih gradova su i kampovi bolji, pa evo i ovaj 10 kilometara od Marakeš posjeduje svu infrastrukturu, pa čak i nešto više od toga. Bazen, prostore za odmaranje, što bi rekli kuliranje, i uživanje pripremama za posetu Marakešu, a da tamo se stiže taksijem koji košta 10 eura u jednom pravcu. U praksi ovde predaha nema, jer je Marakeš grad koji je sve drugo osim destinacija za pasivan odmor. Zato opuštanje tražimo u njegovoj tajnoj bašti, vekovnom utočištu dinamike ovog grada. Tajna bašta datira 400 godina nazad, a poslednjih 100 godina bila je omiljeno mesto elite Marakeša. Stara afrička mudrost, odnosno žene u Africi kažu da je bolje imati dobro obrađenu minijaturnu baštu nego prazno veliko polje. Iako je polovina aprila, dopada mi se ova debela ladojina na žarkom afričkom suncu. Odabrala sam da se odmorimo u jednom minijaturnom trougliću između palme, kaktusa, sukulenta i drveta u obliku boce, koja ima rezervoar
za vodu. Usred Gungule Marakeša još jedno malo tiho skrovito mesto sa zelenilom i prija. Iako u Marakešu može da se boravi danima u otkrivanju skrivenih dragulja, naš kamper se priprema za najteži deo puta. Prelazak nepredvidivog atlasa i višednevno krstarenje bespućima jugoistoka Maroka. Tankovanje vode u Maroku zna biti verovatno problematično, tako da od danas pa nadalje ovo je samo ozbiljna tehnička voda, čak i pranje zuba sa flašinom. Lidija, koja je matematika za 2 noći? 2 noći, 260 dirhama, 100 za kamper i po 30 za struju. To je oko 25 eura. Pa da, okej. Okej. Kao 4 noći u Hrvatskoj. Ljudi, ono što bi rekli, još mi je glava zvoni od sve te buke i gungule Marakeša. Ma nije buka i gungula, to je energija i to koncentrovana. U Marakešu smo, Lidija, bili nekoliko puta. I nikad mi nije dosta. Marakeš ima neku tu privlačnu silu koju je teško pisati rečima i svaki put se osjećam kao da sam došla kući. Možda i jesi. Ja mislim. Imam ja jednu teoriju, ali o tom potom. Zapravo Marakeš je raskrsnica našeg puta koji nas usmerava ka osnovnom cilju naše ekspedicije, a to je da kamperom stignemo od Novog Sada do Sahare, do početka pustinje. Dokle kamperom može da se stigne, na neki način pokušamo da napravimo, vojvođanski kamperski bivak u pustinji između grada Zagore i Mercuge. Na samoj ivici Sahare i da se približimo mom davnašnjem snu, a to je da odemo u Timbuktu, jer iz Zagore ima još 52 dana do Timbuktua. Evo ti tvojih sporednih pupeva, ali ovo je stvarno ko iz filma. Da, vidiš? Dalje neće moći. Ovdje dam jednu šagrepu, imam na ovog najboljeg druga. C'est bon? C'est bon. Il est gentil? Oui, promis. Oui. Très très fort. Šazar. Mićo, lepi, kako si ti jedan dobar. Ja. Ali vidiš kad skreneš na sporedni put, odmah stekneš neke nove drugare. Da, ovde smo stekli 2 drugara nova, ali bolje je prošao ovaj sa 4 noge, čini. Da, dobiješ šargarepicu, mili jedan. Moja noga je stalno na gasu, na patosu. To znači da se ozbiljno penjamo. Penjamo se na oko 2000 metara nadmorske visine i posle kada pređemo Atlas ostaćemo na jednoj visoravni na 1200 do 1400 metara. Sa povećanjem nadmorske visine, kao da se proporcionalno i sužava kolovoz pod nama. Živopisno jeste, ali mora se priznati nije ni bezopasno. Subota je pijačni dan u selima, na obroncima Atlasa je praznik za lokalno stanovništvo. Lidija gori od želje da im se pridruži. Mislim da je vreme da ovde obavimo pijacu. I luka da kupimo. Svega ovde ima. U svakom slučaju, u podnožju je Atlasa. Kao što se vidi, ono, pravi planinski duh. Bonjour! Kako se to kupuje ovde? Dobar, čisti je taj. Lep je, da, vidiš kako je. 1 kilo? Kilo. Kilo. C'est combien? 10 dirhams. 10. 10. Merci beaucoup. Ah, Merci. banano. Ono kad se ja upoznao Lidiju, pa otišao na upoznavanje sa njenim roditeljima, prvo što mi njen otac rekao, jesi ti siguran u sve to što sporiš? Drugo, znaš li ti da smo mi nju izgubili na pijaci u Marakešu i jedva smo je našli, dakle, to se postavlja pitanje. Da li je tu uopšte Lidija? Su uhvatili prvo belo dete na pijaci. I treće što sam čuo, stalno su spominjali neki grad Arzazat u Maroku. Evo nas u Arzazatu, Lidija. To je grad mog ranog detinjstva.
Ovde sam prohodala i živjela prve svoje godine života i nekako ga osjećam kao svoju drugu. Kad gledam ovako okolo, dobro si se ti udala. Misliš ti? Nemoj da me vučeš za jezik. Da natočimo, Lidija. Pa da, vidi, možeš Aktivna da pumpa. zavariš nešto, možeš da natočiš gorivo, šta ti fali? Dobro je što zavaraju pored benzinske pumpe. Ma šta sad? Grad Zagora, koji je na našem putu. Pustinski grad na jugoistoku Maroka, poznat kao Kapija Sahare. Smešten u dolini reke Dra, nudi autentičan doživljaj pustinje i bogatu istoriju karavanskog puta. Gradić Zagora na krajnjem jugu Maroka je, možemo reći, sada polazna tačka za moderne nomade koji kreću prema obodu Sahare, odnosno prema pustinji. Sa ove tačke u davna vremena su polazili karavani za čuveni Timbuktu. Ali možemo da zamislimo kako je to bilo kada su trgovci sa kamilama natovareni robom išli 52 dana do Timbuktua. Ovo je jako važno mesto jer se smatralo da posle ovoga više civilizacije nema. Lako je bilo njima, oni su tih 52 dana pili mleko od kamile, jeli meso od kamile. I koju urmu, a energiju su dobijali zapravo od masnoće iz kamile grbe. A danas moderni nomadi energiju dobijaju iz dizel goriva uglavnom, ali iz suplementa NMN koji je, bar meni lično, mnogo pomogao da izdržim 10-časovne svakodnevne vožnje po Maroku. I to je opet odgovor na pitanje kako smo uspeli nas dvoje sami, umesto cele ekipe, da stignemo čak do ove tačke, pa čak i nastavimo dalje. Kako je to izgledalo? Pa mogu i da nasutim po tome kako danas izgleda kamp u poslednjoj oazi pre Sahare. A u kamperskom smislu, Zagora opravdava epitet poslednje oaze. Šta više, na obodu grada u palminim oazama se nalazi i vrlo udoban kamp koji neguje tradiciju dobrodošlice putnicima, namernicima. Iako bi se moglo pomisliti da ovde na kraju sveta neće biti previše modernih nomada, naše iznenađenje je veliko. Izvinite moja, zašto ste se parkirali pored kafane? Posle 400 km pravo u kafanu, kamp u Zagori popunjen na poslednje mesto. Ispod palmi, naravno, ali i pored bazena koji otkriva neskriveni, luksuzni, kolonijalni stil. Odmor na prilično visokom nivou, a za jednu noć 10 evra ili četvrtinu cene prosečnog kampa u Evropi. Berberski hleb s peska. Evo ga. I sve to servirano na naše tradicionalno pirotsko ćilimče. Hoćemo čaj prvo. Ajde, Ajde, srećno nam bilo. inšala. Žestok. Evo nas posle 4000 km, jedno 20 dana, duž cele Evrope i duž, samo što kažem, skoro celog Maroka, udarili smo direktno u Saharu. Pošto si ovako uspešno promenio ishranu, mislim da je sad moment i da promeniš prevozno sredstvo. Kamper dalje stvarno ne može, iako si ga terao baš onako svuda. Ostavit ćemo ga ovde kod ovih finih ljudi, Jeste, što gaje kamile. jeste. Malo Malo da imaju oni da se razgomode i tople voda i ostalo. naša strast za off-roadom ovde zapravo počinje. Biti nomad je jedna stvar, ali voziti po pesku je nešto sasvim drugo. Za to nam je potrebno jedno vrlo ozbiljno vozilo. Kao, na primer, Mercedes G. U sledećoj epizodi pogledajte šta smo radili i gde smo bili. Dame i gospodo, APN 4 MS zapravo u fazonu M iz 1981. godine, blago modifikovan, jedno od vozila na otvaranju sezone Oldtimer kluba Bečej Novi Bečej ovde u Titelu. Atila, svaka ti čast, ti si ulice Titela
vratio u 1985. godinu. Kako si to uspeo? Nadali smo se da ćemo imati do 30 vozila, a imali smo 4 puta toliko, tako da zadovoljni smo pričom i samim programom što je turistička organizacija Titelski breg organizovala za nas oldtimeriste. A da je ekipa iz Karmana u Osnabriku, pa faktički nema pojma, dokazuje i slučaj moga druga Nenada iz Inđije i njegove bube 1303 iz 1972. godine. Kada sam pre 20 godina radio restauraciju, nisam teo da pogrešim i samim tim sam otišao kod mog druga Milana iz Stare Pazove, koji je već imao bubu. Ocrtao sam krov sa markerom gde treba da se seče ova buba, pošto nije bila kabriolet i ona danas izgleda ovako. Pre 2 godine uradili smo interijer, sjajno je ispalo i sad smo spremni za skupove. Milan Štrbac iz Novog Sada i njegov Peugeot 305 Karavan iz 1982. godine. Milane, koja je tajna sačuvanosti? Tajna sačuvanosti je što je taj auto stajao 35 godina u garaži, povremeno je vožen, stariji čovjek je ga vozio, prešao je 127.000 samo. Je li još uvek u garaži? Nije u garaži, ali je pod nadstrešnicom koja je specijalno napravljena da ne kisne i da bude zaštićen. Na svakom oldtimer skupu postoji ekipa koja je došla iz daleka. To je slučaj sa tandemom automobila iz Holdmeze Vásárhelye nadomak Szegedina. Čik ponovite naziv ovog mesta. Az autó abszolút eredeti állapotban van, egy mögörzött állapotnak nevezzük ezt nálunk Magyarországon. Eredeti a festése, a kárpit, motor nem volt felújítva. 1990-es évjáratú autó a volt Jugoszlávia összes országát megjárta, hiba nélkül, nincs felújítva, garázsba tartott, vatta új kárpit, gyönyörűen megőrizve. Üdvözlünk mindenkit, aki ezt a csatornát nézi. Pred nama je oldtimer koji obavlja itekako važan društveno koristan rad. Reč je o oštrenju noževa po kućama. Pa kako to ide? Pa danas smo došli da predstavimo ovaj pokretni oštrač koji je nadogradnja na bicikl. On je 59. godište, više niz godina u našoj porodici. Moj pradeda je bio već oštrač. On je tako funkcionisao, ova oštračka bicikla, da su oni na bicikli otišli do lica mesta. Obično su to bile pijace, vašari. Sad on tako funkcioniše da je majstor vrtio na pedalama. Preko pedala ima prenos na lanac i može da se vrši oštrenje noževa, makaza, sve na licu mesta. Svaki oldtimer nekada je morao biti youngtimer, kao na primer ovaj Twingo iz 2001. godine. A najbolji način da mlađa ekipa krene u priču sa klasičnim automobilima jeste da restauriraju neki youngtimer. Aleksa, šta ste uradili ovako s polja gledano na ovom Twingu? Rađen je samo styling, custom hauba i stavljene lepše felne 15-ice. Meni se naročito dopada kako si uradio enterijer sa ovim plavim detaljima. Šta je još tu rađeno? Rađeni su pojasevi u plavoj boji, rađeni su tapaciri i sedišta su menjana. Ugradili smo multimediju koja fantastično radi. Koliko je trajao ovaj projekat sa sve bežanjima iz škole? Ovaj projekat je trajao od januara pa sve do kraja marta. Inače, Oldtimer klub Bečej, Novi Bečej, priprema ove godine još 5 tematski bogatih skupova. Koji je prvi? Prvi je 31. maj, Stari Bečej, centar Starog Bečeja, tematika tuning styling, youngtimeri, cabrio coupe klasik i buba susret, nezavisno od godišta. Vidimo se tamo. I to je bilo sve za danas. Budite dobri, vozite oprezno, pazite na sebe i na druge u saobraćaju. Vidimo se za 7 dana u našem specijalu koji smo posvetili jubileju 140 godina Mercedes-Benza. Za tu priliku smo skoknuli Mercedesom G klase samo do Sahare.